Evo nas u sportskom centru, mi, Aleksandar Naumovski, Caki, sa decom. Upravo smo snimili ono što su radili. Gospodin Naumovski, dosta dece u dve uzrasne kategorije od 10 do 12 sati u ovom sportskom centru. A ono što ja moram da primetim, to je sjajan objekat, pre svega trava, veštačka, najnovije generacije, idealna za decu ovog uzrasta. Jeste, upravo ste, prelep ambijent, sportski centar je odlično odrađen, uslovi su fenomenalni. Radimo i klima i tako da deca... klima, sve, korišćenje bazena, korišćenje terena koji se nalazi na polju za košarku, za fudbal 3x3, za odbojku, sve nam je to na raspolaganju i sve je to besplatno. Evo, iskoristio bih ovu priliku da pozovem decu uzrasta od 2006. godine i mlađeg, i dečake i devojčice, da nam se priključe, da radimo zajedno, da se družimo i igramo fudbal. Evo da kažemo, već je najavljeno da će ovde biti i turnira iz ovog regiona. Uslovi su zaista sjajni u letnjim prilikama, posebno s obzirom da ima klima i da deca mogu, što se kaže, da treniraju u sjajnim uslovima. Jeste, uslovi su fenomenalni, ima i klima. Turnir je u planu, bit će odigravanje Lige šampiona. Već su dogovori i kontakti napravljeni, tako da se nadamo da će krajem avgusta to krenuti. Da kažem, u ovom trenutku, barem koliko je meni poznato, znači besplatno je u narednom periodu? Da, u narednom periodu je sve besplatno. O tome koliko će to da traje odlučuje vlasnik Boban Sekulić. Za sada je besplatno i to je to. Hvala. Hvala i vama.